Jedan od kapitalnih projekata koji lokalna samuprava u Pirotu ima u svojim planovima je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Reč je o investiciji vrednoj više od 10 miliona evra, za koje je neophodna pomoć države i međunarodnih institucija. Mi evo drugu, treću godinu za redom čekamo na neki način odobrenje od strane KfW banke i nadležnog ministarstva da zaključimo ugovor za izgradnju postrojenja. Što se tiče grada, mi smo spremni, mi smo lokaciju odredili, mi smo dobili od ministarstva financija dozvolu da tu gradimo, odnosno proglašen je javni interes. Naše službe vrše anketiranje, u stvari pregovore sa vlasnicima parcela oko otkupa zemljišta, ali mi možemo da izdamo građevinsku dozvolu, postrojenje može da počne. To je veliki finansijski poduhvat, radi se o redu veličine 10 do 15 miliona eura i mi to bez pomoći države, ministarstva i KfW banke ne možemo sami da uradimo. Zna se već i lokacija budućeg postrojenja, zemljište iz ATP-a, naravno ako se uđe u realizaciju ovog projekta. Ohrabrujuće informacije stižu iz Beograda. Znači, ono što smo dobili prošle nedelje iz kancelarije KfW-a kao informaciju iz Beograda, to je da je raspisan tender od KfW-a za konsultanta, znači oni moraju da imaju konsultantsku firmu koja će voditi čitav posao i koliko su nam rekli, čeka se saglasnost vlade da se urade studije izvodljivosti ne samo za Pirot nego i za ostale gradove, mislim da su njih pet ili šest već u toj nekoj opciji. Znači, očekujemo eto do kraja godine da se i tu nešto konkretno dešava, znači investicija koja će biti između 10 i 15 miliona evra. Tu se lokalna samouprava ne zaustavlja kada su projekti u oblasti ekologije u pitanju. Želimo na konkursu koji se najavljao u Ministarstvu ekologije da uradimo projektnu dokumentaciju za saniranje postojećeg smetlišta, dakle onog smetlišta koji je Pirot koristio preko 25 godina, ako je nesrećno lociran uz reku. Tako se otprilike u Srbiji uvek lociraju ili su se locirale deponije u proteklom periodu uz reku. I tu ćemo da postavimo dva projektna zadatka. Jedan će biti sanacija, rekultivacija postojećeg smetlišta na toj lokaciji, ali razradit ćemo, boga mi, i sanaciju, rekultivaciju smetlišta do nule, dakle da oslobodimo taj prostor. Tamo je 4 hektara kvalitetnog zemljišta u industrijskoj zoni. Regionalnu sanitarnu deponiju već imamo. Sledi njeno proširenje. Kanalizacijonom mrežom obuhvaćen je Pirot i mnoga okolna sela. Sa vodosnabdevanjem problema nemamo. Kada se izgradi i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, za Pirot će slobodno moći da se kaže da je ekološki grad.